Chopin iz Poljske. On je napisao Želju na kom jeziku? Na poljskom. I to je ova naša Snežana koja peva na poljskom da želi da postane ptičica i da kao ptičica odleti do svog dragog. Hoćemo da čujemo to. Znači, Snežana na poljskom peva. Čiju kompoziciju? Bravo, pa vi ste sjajni. Ajde da čujemo jedan aplauz. Imamo Snežanu, imamo dve ptičice i jednu stariju. Jednu punjenu ptičicu koja peva. Slonečko mogla zmijeniti.